Iako je Kim Kardashian najpopularnija reality zvezda već 10 godina, mnogi su zaboravili šta je sve to Kim morala da radi da bi došla do prevelike slave u kojoj sada uživa. Od masiranja stopala Paris Hilton do najpopularnije starlete na svetu. Evo šta je sve Kim radila, a mnogi su zaboravili na to. Kim tvrdi da svima poznati snimak sa reperom Ray J-em nije zaslužen za njenu popularnost i karijeru. Ona kaže, možda su tako neki ljudi čuli za mene, ali nisam preko snimka napravila karijeru. A navodno je Kim i Kanye za venčani poklon Ray J poslao svoju zaradu od tog snimka. Pa možda si u pravu, Kim, jer su ljudi čuli prvi put za tebe kada si bila asistent Paris Hilton. Kim je do 2007. bila više poznatija kao neko ko se samo druži sa poznatim ličnostima. A što se tiče poznatog snimka, smatramo da jeste donekle zaslužen za njenu popularnost, jer su tada svi pričali o njoj. A šuška se da je to zapravo i bio plan sve vreme. Optužili su Kris Jenner i Kim Kardashian da su njih dve zapravo to iskoristile za publicitet. Mislim, moramo da se osvrnemo na legendarnu rečenicu mamađerke Kris koja je, kada je snimak izašao, rekla: kao tvoja mama, mislim da je to strašno, ali kao tvoj menadžer... Iako su Kim i Kanye bukvalno srodne duše, ne zaboravite da je ovo treći brak Kim Kardashian. Kris Humphries je košarkaš koji je bio u usponu kad je upoznao Kim. Venčali su se 2011. godine, a raskošno venčanje se emitovalo u njihovom realitiju. Posle samo 72 dana, Kim je podnela zahtev za razvod. Kris je tvrdio da je Kim to uradila samo zbog promocije i financijske dobiti. Zbog toga su se tužili sve do 2013. godine. Kim je obrisala suze i nastavila dalje, a ubrzo nakon toga se ismuvala sa Kanyeom. Taylor Swift će verovatno zbog Kim doživotno gledati emoji zmije u svojim komentarima na Instagramu. Kada je Kanye izbacio pesmu Famous, Taylor i Kanye su se posvađali jer on navodno nije tražio odobrenje od nje za stih u kom se pominje Taylor u pesmi. Kim je priskočila u odbranu suprugu i rekla za magazin GQ da se Swift u potpunosti složila sa ovim stihovima. Znala je šta izlazi, odjednom je počela da se pravi da nije znala. Kunem se, moj muž je dobio tolike kritike, a poštovao je protokol i čak je pozvao Taylor da pita za odobrenje. Opasnica Kim je kasnije i objavila izmontiranu verziju tog telefonskog razgovora koju je prouzrokovala talas mržnje i besa prema Taylor, naročito među fanovima koji su zatrpali društvene mreže pevačice za zmijama, jer je Taylor ispala dvolična. Sama Taylor se kasnije osvetila na svoj način u spotu gde se pojavljuju zmije. U avgustu 2017. godine Kim je izazvala bes kod fanova kada je odbranila Jeffree Stara, koji je iskritikovao njen make-up tutorial na Instagramu za njenu liniju šminke. Fanovi Kim Kardashian su odmah stali u odbranu Kim i napali Jeffree Stara za rasističke komentare koje je izgovarao na svojim videima dok je još MySpace bio aktualan. Kim je šokirala i sobstvene fanove kada je rekla: da, kapiram da nije mala stvar kad izgovoriš takve stvari, ali ja verujem da se ljudi menjaju. A također jako mrzim kad neko pominje moju prošlost i greške koje sam ja pravila u mladosti. Fanovi su poludeli i rekli su da nju niko ne interesuje sem nje same i njene slave. Ali se ona posle pravdala i pravdala. Eto tako, put do slave Kim Kardashian i cele njene porodice je vrlo trnovit. Svašta su oni tu morali da rade da bi bili u centru pažnje. U svakom slučaju, sve što je Kim uradila joj je pošlo za rukom. Šta vi mislite o svemu tome? Da li je Kim sve ovo smišljeno radila sa svojom mamađerkom ili su se prosto tako stvari namestile, kao slučajno se udala, razvela itd. Pišite nam u komentarima i ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se subscribeujete na Trending. Hvala!